Ministar omladine i sporta Vanja Udovičić prisustvovao je proslavi 60-godišnjice Zavoda za sport i medicinu sporta u sredu 9. marta u Palati Srbije. Zavod smo želeli u prethodnom periodu da i unapredimo što smo radili novim zakonom o sportu gde je sada Zavod prepoznat kao nacionalni trening centar i kao još konkretnije jača kuća svih sportista i sportskih organizacija. Želimo da damo sportistima njihovu kuću i da ne moraju da razmišljaju da li pripreme prvenstveno treba da se održavaju negde van granice Republike Srbije, već treba da razmišljaju da je Zavod prvenstveno njihova kuća i tamo gde treba da se prvo obrate i da kapacitete treba da popunjavaju upravo naši sportisti i naše reprezentacije i oni naši najbolji.